mi padne profil jer debili ne znaju. Algoritam se popravio još i kik. Dovoljno je jednog pisance da napišeš i ode kik vadi. Ode, kako da si jako, da se čmariš sa direktorom. Kakav je ovo retar, brate? Ne, ali baš je postalo zabrinjavajuće. Tako da, možemo da krenemo. Da, jedan. Prvi Drago kad menje Tivo, nacrtaš autoput, SMT 6, učeš jednu brzu prevarancu. Majku ti jedi! Kako su lepi ti nageti. Kakav je ovo retar? Ne, ali baš je postalo zabrinjavajuće koliko je ovaj retar uzleteo. Koliko je još koka je drukara, brate. On je onaj dan, brate, izašao isto počeo zove policiju. Kaže da dolazi. Da se nešto na noze, pa, dobre. A kako to izgleda kada ti Marko Jack lupi šamar? Pa, to je nova. Taj kik kada ga proslavi, on misli može da ugasi kik. Da, ide na hlađenje. Majku ti jebem, dete što pišeš gluposti putem. Napravio sam monstruma, istina, ja sam kriv, buret. Nego mi je nerealno što su ljudi, brate, zalenili teba. Marko Jack bio kod mene 3 puta na live. 1, 2, 3 puta. Ljudi svako već opet dolazi. U 2 meseca. 3 meseca. Hvala ti puno, Bože.